Dragi prijatelji, poštovani gledalci, pratite emisiju U zdravom telu. Evo odmah na početku radne nedelje da vam kažem ko nam je gost. To je gospodin Branislav Micić, snimatelj i dizajner zvuka. Možda vam njegova profesija u ovom trenutku ne zvuči kao nešto inspirativno za slušanje, bar kada je pitanje emisije U zdravom telu, ali vidjet ćete zbog čega je vrlo interesantan i šta ćemo sve tokom ove nedelje naučiti od njega. Naravno, tu su i naše stalne rubrike ponedeljkom i zato predlažem da zajedno pogledamo na našem telopu šta su vam to zanimljivo pripremili za ovo jutro, pa da što pre započnemo razgovor sa našim gostom. I kao što smo u najavi emisije rekli, naš gost ovoga jutra, Branislav Micić, snimatelj i dizajner zvuka. Dobro jutro i dobrodošli u emisiju U zdravom telu. Dobro jutro. Odmah da vam kažem na početku da mi nikada do sada nismo imali snimatelja i dizajnera zvuka. Vi ste prva osoba koja se bavi ovom profesijom, a da ćemo na neki način pričati o lekovitosti muzike i muzici uopšte. A koja sedi iza kamere? Koja sedi ispred kamere? Naravno, da. Ja mnogo znam o dizajnu zvuka, ali gledaoci ne znaju. Moje prvo pitanje jeste, u kom trenutku ste vi prosto bili motivisani da muziku prepoznate kao lekovitu? I čime se vi zapravo u ovom trenutku bavite? Ja sam se dugo bavio pop muzikom, a negde pre 3,5 godine sam počeo da se bavim izučavanjem frekvencija koje su lekovite za čoveka. I nekoliko meseci nakon toga sam upoznao Tatjanu Karajanov. Ona je homeopata, krenuli smo zajedno da istražujemo tu tematiku i shvatili da bi mogli da snimimo jedan kompakt disk sa muzikom koja je drugačija od većine muzike koje se danas sluša, da u sebi sadrži ta muzika lekovite frekvencije i da bude, kako da kažem, meditativna i da ljudi uživaju u tome ako su u stresu, ako su neraspoloženi, kako krenu da dođe u neki balans prirodan koji im je naravno potreban. Evo, oni upravo slušaju tu muziku, a slušali su je dok je gostovala Tatjana Karajanov. Za one koji su nas pratili prošle nedelje, ona je bila naša gošća, tako da ćemo se mi prirodno nadovezati sada i na vas. Dakle, možemo da kažemo da vas je zapravo želja da dođete do tih lekovitih frekvencija dovela zapravo i do vaših emocija i do srca vaše partnerke. Znači, ona je zapravo, taj vaš put je bio sudbonosan za vas. Pa jeste, to je, vidimo da je, spojili smo se iz nekog višeg razloga i sve je krenulo na najbolji način. Sada se bavimo i prezentacijom tog diska i promocijama, pre svega predavanjima, da upoznamo ljude kako takva muzika može da utiče na čoveka i koliko je blagotvorna, i radimo i muzičke radionice sa specijalno kreiranom muzikom za tu namenu. Upravo ćemo o tome pričati u narednom pitanju, ali sada moramo da krenemo sa našim stalnim rubrikama. Vraćamo se u studio, ovaj pratite emisiju U zdravom telu, a ja razgovaram sa mojim gostom Branislavom Micićem. Branislave, evo ja u ruci držim muzika Sfera, to je vaš CD koji radite zajedno sa Tatjanom Karajanov. O čemu se tu zapravo radi, kome je ovaj CD namenjen, šta znači 432 i kako izgledaju te vaše radionice? Ovoj CD je namenjen za svakoga. Mi smo ga tako kreirali da, pre svega da kažem da je današnja muzika naštimovana na 440 Hz. To je neki standard od 1953. godine kada se u Londonu odlučilo da svi instrumenti, svi orkestri i elektronski instrumenti treba da se štimuju, tona treba da se naštimuje na tu frekvenciju. Nažalost, ta frekvencija nije u nekom odnosu pravilnom sa proporcijama prirode i puno sam istraživao zajedno s Tatjanom na tom polju i shvatili smo da je Pitagora još u 6. veku pre nove ere govorio da je 432 jedan herca, jedan broj koji je potpuno u saglasju s prirodom i sa čovekom, i da je taj pitagorijski štim, takozvani njegov, on se tako i zove, da po tom štimu muzika sasvim drugačije zvuči, naše telo apsolutno prima jednu bolju energiju iz te muzike i izučavajući celu tu tematiku, počeli smo lagano da komponujemo zajedno, da Tatjana peva. Inače, to je njen hobi, nikad do sad nije ništa pevala. Zajedno smo prolazili kroz tu fazu da se malo opusti, da zaista ima prelep glas, i uspeli smo da napravimo tu fuziju jednu muško-ženske energije
koja je optimalna za ovako nešto što... Da, evo ovde imate, da pokažem gledalcima, ovu jednu kao školjku, što je zapravo zlatni presek mnogih... Cela ta muzika je u stvari rađena u odnosima zlatnog preseka i to je ono što je izdvaja u stvari od ove ostale muzike, pogotovo elektronske koja se danas sluša. Svi odnosi frekvencija u skali su u zlatnom preseku, a naše telo je sazdano od silnih zlatnih preseka, čak i u uhu imamo jedan deo koji se zove kolea, koji je baš napravljen kao puž, tako da dajmo našem telu ono što mu stvarno pripada. Što mu prirodno pripada. Bane, hvala puno na ovom odgovoru. Nadam se da gledalci u pozadini našeg razgovora uživaju u vašoj muzici i da će posle ovakvog našeg razgovora poželjeti da imaju u svom kućnom ambijentu, ne samo okvir emisije u zdravom telu. Mi krećemo sa našim stalnim rubrikama, pa se za koju minutu ponovo vraćamo u studiju. Vi pratite emisiju U zdravom telu, vaš vodič ka zdravijem i srećnijem životu, a mi nastavljamo razgovor sa našim gostom Branislavom Micićem, snimateljem i dizajnerem zvuka, pričamo i dalje o muzici. Muzika svakako jeste vaša sudbina. Ja prosto nekada volim da kažem, postoje okolnosti u životu koja mogu stati na put, vjerojatno to bilo je u vašoj profesiji, ali ne mogu nam stati na sudbinu, tako da muzika definitivno ostaje vaš pravac u kom ćete se vi granati i zato nam recite zašto je muzika toliko važna za vaš život, zašto je važna za naš život. I na koji način muzika može biti lekovita, a kada možda i štetna? Pa muzika nekako najlakše dolazi do naše duše. Od svih drugih tehnika mislim da je najdelotvornija. Ja sam u muziku ušao pre srednje škole, toliko sam želeo da napravim neki studio, da sviram sa mojim drugarima, da je bila prekretnica da li će me otac poslati u London na usavršavanje engleskog ili će mi kupiti synthesizer i ja nisam hteo da idem u englesku nikako nego synthesizer i tu je, da kažem, bila ta neka prelomna tačka gde sam počeo da se bavim muzikom. Nedugo posle toga zapošljavam se na akademiji kao tonski inženjer i upoznajem sve čari tonskog snimanja, lepote dizajniranja zvuka. Tako da, kroz tu želju sam i onda upisao studije i master studije završio, shvativši da je muzika zaista nešto prelepo. Kako mi treba da slušamo muziku i kada ona zaista može biti blagotvorna i lekovita, kao što vi kažete, kada možda može biti štetna? Puno muzike je štetno, nažalost, puno se muzike i pravi sa nekim tendencijama da izaziva možda i loše emocije kod čoveka i često nas iznuruje. Tako da treba obratiti pažnju šta se sluša, kada se sluša, čak i neka muzika koju slušamo u kafiću u drugom ili trećem planu utiče na nas. Mi smo kao sunđer koji prima sve te frekvencije, ako su te frekvencije ili preglasne ili pogrešne, naše telo će sigurno da reaguje, najverovatnije ćemo se osjetiti umorno već posle pola sata ili sat, ako smo izloženi takvoj muzici. Tako da treba da budemo svesni šta slušamo, ako nam se to ne dopada, da prestanemo da slušamo, da izađemo iz tog lokala, da se sklonimo. Znači imamo i mi neku snagu da utičemo na to, da izaberemo šta ćemo slušati. Hvala vam puno što ste odvojili vreme za druženje sa nama. Hvala i vam. Jedva čekam da se vidimo u sredu da nastavimo razgovor, zato što zaista imam retko kad privilegiju da sa nekim ko se bavi muzikom na ovaj način kao vi razgovaram i baš pred ovaj razgovor sam rekao da imam i takođe tu veliku privilegiju da uvek mogu da ugostim ljudi u emisiji koji su bolji od mene. Hvala vam na tome, hvala i vama, poštovani gledalci, što ste odvojili vreme i pažnju da pratite emisiju U zdravom telu i hvala vam što ste slušali ovu muziku za koju verujem da ćete je implementirati u svoj život i to vrlo brzo. Vidimo se u sredu. Dragi prijatelji, poštovani gledalci, pratite emisiju U zdravom telu. Moje ime je Milica Bursać i ja ću zajedno sa mojim stručnim saradnicima i ekipom koja realizuje ovu emisiju biti vaš vodič kroz lepši, zdraviji i srećniji život. Veliko mi je zadovoljstvo i čast što danas mogu da najavim jednog izuzetnog gosta, Branislava Micića, dizajnera i snimatelja zvuka, sa kojim ćemo pričati o lekovitosti muzike. Pre nego što započnemo razgovor sa njim, pogledajte šta smo to sve pripremili za ovo jutro. I kao što sam u najavi emisiji rekla, naš gost ovoga jutra, Branislav Micić, dizajner i snimatelj zvuka. Dobro jutro, dobrodošli u emisiju U zdravom telu. Vi ste mnogo više od ovog podnaslova u profesiji, ali danas ćete vam objasniti zapravo čime se sve
još bavite za sve one gledalce koji nas možda nisu pratili u ponedeljak. Kažete da je muzika lekovita, ukoliko su njene blagotvorne frekvencije u skladu sa našim zvučnim kodom. Ko, kada, kako odlučuje o tome kakav je naš taj, kako bih rekla, zvučni kod? Pošto smo mi bića prirode, trebali bi da budemo u saglasju sa prirodom. Frekvencija, od današnja frekvencija štimovanja, nažalost, nije usaglašena sa našim kodom. Ta frekvencija je 432 Hz. Trebala bi da bude 432 Hz, a koristi se 440. Pitagora je još davno rekao, i to znanje je, nažalost, izgubljeno ili sklonjeno, nećemo ulaziti u to. Mi smo, i mnogi ljudi, čujem, u svetu pokreću tu priču da se muzika naštimuje ponovo na 432 Hz. To je, na prvi pogled, vrlo mala razlika od 8 Hz, međutim, sasvim drugačije naše telo reaguje. I kada se naštimuje instrument na ovu frekvenciju, svih sedam naših energetskih centara dobijaju blagotvornu energiju na taj način. Kada slušamo muziku koja nije tako naštimovana, ti centri dobijaju neku iskrivljenu informaciju i verovatno da to ne utiče baš najbolje na čoveka. Izaziva najčešće i neku nervozu, umor. Koje su to sve muzike koje su našle na 432? Evo, mi imamo ovde CD koji je vaša. Da li ste se vi upoznali još sa nekim pevačima, vokalnim izvođačima, muzikom koja je naštelovana slično? Koliko znam, mi smo u Srbiji prvi to krenuli, ali napolju ima baš i puno ljudi koji to rade. A čuo sam da je čak i Elton John i Adele i slični umetnici počinju sad da kreiraju muziku sa tom frekvencijom. A da li ima istine u tome da su Mozart, Beethoven, da su... Da, u to vreme takođe su, tako su bili štimoveni orkestri, tako da verovatno je jednim delom i to pokazatelj zašto je ta muzika toliko blagotvorna. Da li su neki zvukovi iz prirode, kao recimo, ne znam, sad primjer radi crkot ptica, primjer radi zvukovi delfina, kitova, neki šumovi talasa, mora, da li se njihova frekvencija može... Rekli su da taj sonar od delfina isto je na 432 Hz. Da, znate kako je to interesantno. Ja da čekam da nastavimo razgovor. Vidimo se za koji minut ponovo u studiju. Vraćamo se u studio, pratite emisiju U zdravom telu, vaš vodič ka zdravijem i srećnijem životu, a mi nastavljamo razgovor sa mojim gostom Branislavom Micićem, snimateljem i dizajnerom zvuka. Branislave, pričamo i dalje o muzici, s tim da bih ja ovog jutra akcenat stavila na muzikoterapiju. Mi smo imali više puta u emisiji ljude koji se bave muzikoterapijom, između ostalog baš gost nedelje je bio jedan kardiolog iz urgentnog centra koji je pronašao da određene frekvencije i određena muzika blagotvorno deluje na pacijente, pa tako neki pacijentima, pored dodatne terapije, preporučuju da slušaju muziku koju vole. Ali to se uglavnom svodi da neko, ako voli Tomu Zdravkovića, sluša Tomu Zdravkovića, a neko ne zna klasičnu muziku. Šta vi mislite o tome? Da li muzika u tom kontekstu može biti lekovita i kakva je razlika između ovoga što vi radite zajedno sa Tatjanom u odnosu na muzikoterapiju? Pa mislim da svako treba da sluša muziku koja mu prija, to je jednostavno, neko ne voli klasiku, neko ne voli folk muziku, neko disco, tako da zaista ne bi tu trebalo da se neko muči da sluša kao blagotvorno ako mu to ne prije. Bilo bi idealno da ta muzika koju sluša bude i naštimovana sa pravim frekvencijama, to nažalost nije moguće u većini slučajeva, to je neka muzika koja je možda davno napravljena. U svakom slučaju, ovo što smo mi napravili je nešto, neka fuzija meditativne i ambijentalne muzike napravljena sa frekvencijama koje su u zlatnom preseku, tako da ko voli takvu muziku, ko voli nešto što će ga relaksirati, ove frekvencije će sigurno to da učine. Ja verujem da hoće i verujem da gledalci već uživaju jer je čuju upravo u pozadini u našem razgovoru. Evo nas za koji minut ponovo u studiju i završamo razgovor sa Branislavom. Vraćamo se u studio, nastavljamo druženje sa mojim gostom Branislavom Micićem. Branislave, ne mogu da ne iskoristim tvoje prisustvo u emisiji U zdravom telu i da te pitam kakav je tvoj stav, pre svega lični i profesionalni,
kada je u pitanju muzika koju sluša mlađa generacija, eto već praktično čitavu deceniju, pre svega mislim na tehno, na rap, na hip-hop, na preglasnu muziku. Ja sam skoro bila u jednoj diskoteci, da li mi veruješ da mi se bukvalno sve vreme ovako tresla utrobe, ja razmišljam da to svakako ne može biti dobro, ispravim ako grešim. Svakom, naravno, to zaista nije dobro. Današnja muzika je problematična za slušanje iz više razloga. Prvi je, ona je već u startu preglasno snimljena. Postoji ta tendencija da izdavačke kuće zahtevaju da pesma kada se snima na kompakt disku, ona bude jako glasna da bi bila, da kažem, u konkurenciji sa drugim kompozicijama. Ona prolazi kroz jednu fazu postprodukcije gde se sve pojačava do beskonačnosti, dok, da kažem, dokle kompakt disk kao medium dozvoljava. I tim pojačavanjem mi već gubimo i ta muzika već postaje zamorna za slušanje, već posle nekoliko minuta. Druga stvar je, mi većinu muzike slušamo kao MP3 file, ne slušamo CD, sve što slušamo preko radija ide gotovo isključivo kao MP3 file, a ljudi treba da znaju da je to jedna verzija kompresovanog zvuka koja je 70% kvaliteta izgubljeno sa tom konverzijom. Treća stvar, sve su i te kompozicije naravno napravljene elektronski na 440 Hz, ta frekvencija nije baš zgodna za čoveka, tako da kad se saberu te tri stvari, preglasno, pogrešna frekvencija, to sve sigurno loše utiče na čoveka. Ja imao sam slučaj, pošto radim na Akademiji umetnosti u Novom Sadu, tamo je i Exit festival u našem krugu Akademije, i odem najčešće jednom godišnje, jedan dan da vidim kako to izgleda. Kad sam posjetio tu dance arenu gde se sluša takva muzika, primetio sam da kao da se ljudi razdvajaju. Tu je svako ulazi u neki svoj film, te frekvencije su zaista dosta agresivne i naravno kad se napusti takva jedna situacija, sigurno se osjeća umor, naše telo je izbušeno od tog zvuka. I onda imate potrebu da spavate do 12.1. Umor je veliki, sutra se spava do 12. Prespavate se u tom nekom smislu. Da, sljedeći dan i onda da se povratimo u neku normalu. Branislav, je bio ovo izuzetan razgovor i izuzetno koristan. Nadam se da su i naši mlađi gledalci obratili pažnju. Nadam se da su i gledalci koji imaju decu u ovom uzrastu takođe obratili pažnju da će naći nekako kompromis i neko srednje rješenje kako bi nam svima bilo dobro, pre svega generacijama koje dolaze. A i vama, dragi gledalci, hvala vam puno što ste odvojili vreme za druženje sa ekipom emisije U zdravom telu i verujem da ćete to isto učiniti u petak. Dragi prijatelji i poštovani gledalci, pratite emisiju U zdravom telu i ovog poslednjeg radnog dana u nedelji. Naš tim stručnih saradnika i naša vredna ekipa za vas je pripremila zanimljive priloge iz sveta zdravlja, sporta, medicine, rekreacije, primenjene duhovnosti. Tu su naravno i naše stalne rubrike koje snimamo na fakultetu Singidunum, ali tu je i naš sagovornik Branislav Micić, dizajner i snimatelj zvuka. Dobro jutro, dobrodošao u emisiju U zdravom telu. Dobro jutro. Branislav, htjela bih da iskoristim tvoje prisustvo u emisiji i da pitam prosto gde se ovaj disk, na primjer, može nabaviti, kako i na koji način gledalci mogu doći do pitanja i odgovora o kojima smo mi razgovarali danas. Ovo je ipak jedna relativno kratka emisija da bi nam dala sve ono što nas zanima, a i ja imam toliko toga da vas pitam što sigurno neće stati u emisiju. Na sajtu www.muzikasfera.com obradili smo kompletno ovu tematiku blagotvornih frekvencija. Tanja je dosta članaka stavila o homeopatiji, kako smo kreirali muziku, kako radimo radionice, gde, tako da ko je zainteresovan i CD naravno može tu da se... Kad se ovaj CD sluša i kako se zapravo sluša ovakva muzika? Neki ga slušaju u kolima, neki ga slušaju ujutru kad se probude, neki kad se vrate s posla da se malo regenerišu od stresa, to je zaista vrlo individualno. Ali ako negde čisti naš organizam od nekih negativnih stvari i stvara nekakav balans, da li on to može da učini, na primjer, i u prostoru? Da li je možda dovoljno da pustimo CD pa da izađemo napolje pa da se taj prostor... Sad sam se setio baš jedne priče, jedan moja prijateljica sluša taj disk na poslu, kaže kako ga je pustila, mnogo ljudi se umirilo, uvek su bile neke čarke, kaže, ali kad pušta tu muziku, uvek je nekako smirenija atmosfera. Da, kakve su vam još povratne informacije? To je uvek interesantno da ljudi znaju. Pa da, zaista interesantno i Tanji i meni se puno ljudi javlja, Tanji pogotovo oni koji su došli kod nje na homeopatski pregled. Puno ljudi, zaista jako lepe reakcije
osjećaju nakon slušanja te muzike. Nekima je dovoljno čak i samo 2-3 minuta. Mi smo prijatno iznenađeni, jer pre svega mi ovaj CD ne bi ni radili da nismo na sebi osjetili blagotvornosti. Koliko se vaš život stvarno nekako negde promenio i vaš i Tanjin? Pa u svakom slučaju jeste. Mislim, mi smo, drugačije smo počeli da gledamo na svet. Muziku sagledavam potpuno sad na jedan drugi način, iz više perspektive. I evo, razmišljamo da krenemo sa kreiranjem drugog kompakt diska. Mnogi nas pitaju kada će to biti. Ovaj smo dosta dugo pravili, boga mi, ali nadam se da će za drugi morati manje da se čeka. Ja se isto nadam, ja vam u ime ekipe Misiju zdravom telu želim puno sreće na ovom putu. Ovo što vi radite, Tatjana, i vi nekako stvarno doživljavam kao misiju. Naravno, kroz emisiju Zdravom telu prođe jako puno različitih stručnjaka iz različitih oblasti, ali kreirati nešto potpuno novo i sve to prilagoditi ovoj frekvenciji 432 je, možete priznati, jedan pionirski i revolucionarni postupak i ja vam želim puno sreće na tom putu. Nastavit ćemo razgovor i druženje, samo da se ponovo za koji minut vratimo u studiju. I evo nas ponovo u studiju, nastavljamo naše druženje sa mojim gostom Branislavom Micićem. Branislave, kažu da postoje tri vrste knjiga ili možda čak tri vrste ljudi. Postoje knjige koje nas uče, postoje knjige koje nas zabavljaju, postoje knjige koje namenjaju život. Verovatno tako nešto važi i za ljude. Da li tako nešto važi i za muziku? Pa u svakom slučaju, ja sam recimo odrastao na nekoj funky muzici koja mi je zaista punila srce dok sam je slušao. I dan danas kad čujem te frekvencije i oduševim se, ta muzika je zaista nešto što me raduje. Ta muzika, najlepše od svega je što se ona sad ponovo vraća, tako da vidimo da je taj trend snimanja zvuka na analognu traku ipak nešto ima u tome, za razliku od ovog digitalnog zvuka koji je danas u trendu. Dobro, ali ako sam dobro shvatila, ukoliko čovek sluša onu muziku koju voli i koja mu prija srcu, a da pritom ona nije prilagođena frekvenciji 432, on neće imati nikakve štetne posledice. Naravno, naravno. Mislim, bitno je da se lepo osjećate i da ste srećni s tu muziku. Znate, meni nekada, recimo, prija da budem u potpunoj tišini i mom suprugu, koji takođe je dizajner zvuka, uopšte nije jasno kako je moguće, na primjer, da neko dođe u kuću i da piše ili da čita u potpunoj tišini. A ja prosto bukvalno volim da budem u tišini. Pa mi smo generalno okruženi svakakvim neprirodnim zvukovima od mobilnih telefona, saobraćaja i tako dalje. Tako da treba odvojiti jedan moment u toku dana gde smo u tišini da se vratimo u sebe. Znači, sa nama je sve u redu. Hvala vam puno. Završavamo razgovor za koji minut. Samo da pogledamo naše stalne rubrike. Vraćamo se u studio i završavamo druženje za danas sa mojim gostom Branislavom Micićem, snimateljem i dizajnerom zvuka. Branislave, bilo mi veliko zadovoljstvo što ste danas bili sa nama, što ste bili sa nama tokom ove nedelje. Saznala sam neke nove informacije, verujem i gledalci. Da li postoji možda neka univerzalna poruka za kraj? Ne mora biti u vezi sa muzikom, može biti neka vaša lična poruka kojom ćemo da odjavimo ovo naše druženje. Pa ja bih rekao da preusmerimo misli i da ako smo otišli malo u negativu, da probamo da se vratimo u pozitivne misli, to će već puno doprinese dobrom raspoloženju. Kako vi to radite, na primjer? Pa uhvatim se često i ja počnem da razmišljam o nečemu negativnom što me nervira i onda kažem čekaj, hoće da moj dan bude lep, zašto bi ja sad sebe usmeravao na ovu stranu, bolje da krenem na drugu stranu. I generalno to je u stvari vrlo jednostavno. Samo treba da budemo svesni toga i za jedan minut moje raspoloženje je mnogo bolje. Hvala vam puno na druženju sa ekipom emisije U zdravom telu. Poštovani gledalci, eto jedan koristan savjet za kraj. Dakle, onog momenta kad uhvatite sebe u nekim negativnim mislima, dovoljno je samo da toga budete svesni i da kažete ne, ovo neću da radim sebi. Barem ovaj deo zavisi od mene. Možda ne možete da utičete na okolnosti koje mi se dešavaju, ali možete da utičete na odnos prema njima. Naravno, tu je ekipa emisije U zdravom telu da vas podsjeti koliko život može biti lep i čudesan, i na to vas podsjećamo već punih 10 godina. Upravo iz tog razloga verujem da ćete nam ukazati poverenje i naredne nedelje.